će tebi biti u pomoći i krvnike spotaknuti tvoje, dej da Bog da ih stigle kletve moje. A tako mi pomogla neđelja Hristovije hrana i Kosova i Vidova dana, i tako mi Lazarevih muka i srpskoga plača i jauka, molit ću se na nebesa Bogu i časnome svecu ostrogo da Srbiju spase i zaštite.